Я штучка. Bože, koliko te hrane čovjek pojede u toku života, a? Nevjerovatno. Zajebancija tih neke. Evo, ovaj snimak iz Rusije negdje ili Ukrajine, tamo negdje. Kako to zna? Kako vaspitačice biju decu. Strašno. Ja sam šokiran. Majko, sinoć nisam mogao da zaspem od tog filma. I sada dok ja jedem ovo, oni ono decu maltretiraju. Ja užasni, ja sam svašta video, stvarno svašta. I doživeo i... Ali ono... Deca mala. Odmah, mislim, stvarno, ja nemam neko. Znaš, možda nemaju ni da jedu. Mršavi, znaš, ako i bivone. E pa, nikome ja nešto nisam nikad zaželao neko zlo, nešto, ne znam. Bio sam ljut, ali... E pa, oni vaspitačicama želim da gore u plamenu. Stvarno šalim, od srca. Volao bih i da ih gledam. A misli, kako čovjek pređe iz jednog normalnog u jedno nenormalno biće zbog nekoga. Strašno. Možete da pogledate to kod mene na Facebooku. Ja sam ga skinuo sa ovaj časopis, novine, Kurir. Daj Bože, ono je deci. Ma strašno, ne može njima niko da pomogne. Znaš, poslao sam ja i vladi Rusije taj i video spot. Video, nije to spot, to je video, pravi, realno. To su napuštena deca, znaš, nemaju ni oca, ni majku. Ko zna ko su očevi, ko zna ko je majka. Možda sam zbog tog filma, zbog tog što sam gledao sinoć, danas mi dan u kurcu. Ne, onako. Nije u kurcu, nego ne znam gde ću. Ja obično nešto, znaš, imam neku energiju. Ona me pali. Najgore što je to realno. Znaš?